Dragi gledalci, dobro večer i dobrodošli u vašu našu emisiju Razgovor sa povodom. To ide četvrtkom, malo sam se prebacio, večeras je Razgovor i medije sreć kao svakog utorka u zadnjih 10 godina. Večeras gost, gospodin Vjekoslav Ostrogonac, član gradskog veća zadržan za turizam i omladinu. Gospodine Vjekoslave, dobro večer, dobrodošli na Eko televiziju. Dobro večer, hvala što ste pozvali. Što sam vas pozvao? Pa moram da vas pozovem, imam obavez da predstavimo sve članove gradskog veća. Prošlo je određeno, što kažu, već nekih 200 dana od kako ste došli i preuzeli odgovorne dužnosti, pa da vidimo šta se dešava. Ali pre toga, čestitam i vama i sebi. Juče na sajmu turizme Subotice, to je Parić, je dobio neki značaj kao prva turistička destinacija. Šta nas očekuje? Mislim da je to velika obaveza, gospodine Ostrogonac. Pa jeste sigurno velika obaveza. Očekuje nas da pokušamo da ostvarimo neke rezultate koje jesmo ostvarili u 2012. godini, znači da povećamo broj noćenja kada je u pitanju Palić i Subotica. Turističke posete jedna od stvari jeste da povećamo za neki veći broj nego što je bilo do sada. Gospodine Vjekoslave, da li je ovih 6 mjeseci, koliko ste član gradskog veća zadužen za ove oblasti, bilo dovoljno da snimite situaciju na terenu u onim ustanovama za koje ste vi nadležni, pre svega za turizam i za omladinu? Pa jeste bilo dovoljno. Za ovih 6 mjeseci ja sam obavio niz razgovora koji su meni bili bitni kada je u pitanju omladina i kada je u pitanju turizam. Kada je u pitanju omladina, tu su obavljeni razgovori sa svim nevladinim organizacijama koje se bave mladima, zatim sa institucijama koje jesu povezane kada je u pitanju briga mladih. Dovoljno sa nekim ljudima koji žele i koji su pokušavali da se angažuju po tim pitanjama koji nisu u nijednim organizacijama, sa forumima mladih, sa parlamentima, đačkim parlamentima, studentskim parlamentima, tako da jedna slika kad je u pitanju omladina jeste sagledana i prvi koraci koji jesu preduzeti. Kada je u pitanju turizam, isto tako obavljeni su jedan iz razgovora kada su u pitanju hotelijeri, kada su u pitanju turistički radnici, institucije koje se bave turizmom. Također, tu smo napravili određene mere i određene poteze kojim ćemo putem ići kada je u pitanju turizma. Neki su pozdravili ovom gradu to što je došlo do cepanja jednog sekretarijata, možemo ga tako nazvati, koji se dojuče zvao sport, omladina i turizam. Rekli su, što se tiče sporta, široka lepeza, mnogo tu ima rada i truda, pa neko na kraju mora da ispašta da li je to turizam, da li je to omladina. Sad imamo posebno veće koje je zaduženo za omladinu i turizam i mislim da će tu biti mnogo kvalitetnije i efikasnije grada. Kažite mi, omladina je li bila zapostavljena po vama u zadnjih godina? Pa, realno gledajući, kada smo sve te obavili razgovore koje jesu bili obavljeni, shvatili smo da u principu omladina jeste i sektor kada je pitanje omladinske politike jeste bio zapostavljen. Jednostavno, grad nije postojala jasna vizija, niti je postojala jasna politika kada je u pitanju omladinska politika. Odmah smo pristupili razgovorima. Dok su trajali ti razgovori i razgovori sa nevladinim organizacijama i ljudima koji jesu uključeni, oni jednostavno smo došli u situaciju da mladi ljudi su izgubili nekako poverenje i bili su izgubili nekako volju da uopšte na tom polju nešto će se i dešavati. Međutim, srećom kroz te razgovore i srećom što sam imao podršku i ostalih članova veća, kao i podršku gradonačelnika, s obzirom da on jeste vodio i poznaje ovu materiju, pošto je pre toga bio pokrajinski sektor za omladinu i sport. Mislim da smo u jednom rekordnom roku napravili vrlo bitne i važne stvari, a to jeste pravljenje lokalnog akcionog plana, zatim njegovo stavljanje u skupštinsku proceduru, usvajanje tog lokalnog akcionog plana. Jeste, u ovih dana treba da se otvori kancelarija za mlade, da se napravi konkurs kad je u pitanju izabir koordinatora Kancelarije za mlade. Sljedeći stepen jeste Savet za mlade, koji treba da bude skupštinsko telo. To su sve neki potezi koji su sljedeći, koji su tu, koji jednostavno ovim putem kojim smo išli su neizbežni. I grad jasno pokazuje svoju volju da će brinuti o mladima i da jasno će kontinuirano voditi brigu o mladima i gde će se jasno sprovoditi ta politika koja jeste. Što možemo da kažemo? Za ovih 6 mjeseci situacija je sagledana.
i po ovom bi se shvatio i preveo u jednu reč napravljena je strategija za rad sa mladima. Jeste, tačno. Napravljena je strategija, znači napravljena je lokalni akcioni plan. On jeste u stvari revidiran akcioni plan. Zapravo, 2009. godine napravljen je jedan akcioni plan u kojem jeste, uz podršku, mislim, Ministarstva omladine i sporta republičkog, jeste neka sredstva bila su izdvojena, gde je sprovedena i statistika i razgovori, gde je, međutim, taj lokalni akcioni plan nikad nije zaživeo. U jednom kratkom vremenskom periodu pregledali smo taj lokalni akcioni plan, stvorile su se radne grupe. U tim radnim grupama jesu učestvovalo oko 145 pojedinaca. To su bili pojedinci koji su bili ispred institucija svojih, ispred političkih organizacija, podmladaka političkih organizacija. Jesu ljudi koji su bili ispred nevladinih organizacija i ljudi pojedinci koji su sami javljali i želeli da učestvuju u svemu tome. Napravljene su bili u toku dva meseca sprovedene su radne grupe, izvučeni su problemi, koji su problemi, ciljevi, mere, sve je to ubačeno u lokalni akcioni plan i predato u Skupštinu grada, gde je to usvojeno. Sada mi imamo jednu strategiju kojim putem će omladinska politika se ići i kako će se neke stvari sprovoditi. Vi ste mlad čovjek, pa moram da kažem, to je da vas pitam, što je jako bitno. Da li možemo reći da u gradu Suboci mladi će brinuti pre svega o mladima? Pa jeste, mislim da slobodno možemo... Da mi matore ne vodimo računa o tome, nego da baš oni koji najbolje razumeju to, mladi ljudi, da znaju šta im najviše treba. Mislim da ste potpuno u pravu. Prilika jeste date mladim ljudima da se angažuju i da shvate da su oni ti koji sami sebi mogu da pomognu i da preuzmu na sebe odgovornost za sami sebe. Ovim putem grad im je otvorio vrata i dao im je jednu faktički svoju sudbinu njima u ruke. Znači svaka inicijativa koja jeste, njihova bude bila, imaće otvorena vrata i podršku koliko jeste onako kako treba da bude, naravno. U ovoj čitavoj priči najviše mi se sviđa to što spominjete civilni, to jest nevladini sektor. Da li možemo reći, gospodine Vjekoslave, da ste kao član gradskog veća, naravno, vi ste došli tamo po političkom zadatku i tako dalje, bili su izbori, zna se kako to radi. A da li možemo reći da će Vjekoslav Ostrogonac kao član gradskog veća, koji je na čelu određenih timova ekipa i sprovodi strategiju, brinuti o svim mladima, a da nekako neće partijska omladina i mladež, zavisi čija je stranka na vlasti, biti tako u nekim prioritetima. Mislim da svaki mladine svom gradu zaslužuje da ima tretman ravnopravan. Pa, kroz razgovor koji jesmo vodili, jedan od problema jeste bio, kad smo sretali s tim razgovorima sa tim mladim ljudima, jeste bilo, pa znate šta, mi smo imali inicijativu, ta inicijativa je kao nešto bila podržavana, došla je do jedne tačke, međutim, posle to sve stalo i to je išlo neko na političkom nivou. Mislim da kroz ovih 6 meseci svi ti ljudi koji jesu učestvovali na ovome, videli su da ova danas struktura vlasti koja jeste u lokalnoj samoupravi, lokalna samouprava, jeste zapravo opredeljena da kada su u pitanju mladi, će biti zapravo vodeće politiku mladih, oni mladi ljudi koji jesu i žele to. Znači, koordinator lokalne kancelarije za mlade sigurno neće biti politički postavljen, bit će javni konkurs koji će jasno imati odredbe kako taj koordinator treba da izgleda. Da li će on biti član neke stranke ili neće biti član neke stranke, ali on sigurno neće biti politički postavljen. To je sigurna stvar i ja ovim putem mogu da kažem da niko ne može da vrši pritisak kada sam imao pitanje da se tako nešto desi. Gospodin Vjekoslav, ono što me interesuje, ja sam davno bio mlad kao vi, pa da se malo prisjetimo, šta je ono i kroz lokalni akcioni plan, kroz rad tih radnih grupa, komisija koje ste imali, šta je ono što ste osjetili, šta su ti prioriteti što danas muče mlade i što bi oni hteli da se malo, bar preko reda ili malo brže rešavaju? Pa, prioriteti jesu, zapravo ovaj akcioni plan bavi se, ima 9 oblasti. To jesu oblasti kojima se on bavi. U te oblasti jesu i obrazovanje mladih, zdravlje i socijalna politika mladih, zapošljavanje mladih, bezbednost mladih, informisanost i mobilnost mladih, slobodno vreme, kultura i sport mladih, aktivno učešće u volonterizmu mladih, mladi u ruralnim sredinama, ekologija i održivi razvoj. Znači, to su sve oblasti koje su
koje su prepoznate da su mladima bitne u tim nekim stvarima. Mladima jeste bitno da kad imaju neku inicijativu, da znaju koji je put, kako oni te neke svoje ideje mogu da ostvare. Tu su različite stvari. Da li su to stvari da imaju neku ideju da, ili su to neki umetnici koji hoće da prikažu neke svoje stvari, ili imaju neki projekat koji hoće da ostvare, ili su to volonteri koji žele negde da učestvuju, a recimo ne znaju kako. Znači, to su neke stvari kojima mladi žele da se bavi. Jedna od stvari jeste da žele da spoznaju i da uče neke stvari, neformalno obrazovanje koje jeste sada trend svugde u svetu, da se obrazuju neformalno, da im bude dostupno sve ono što žele da vide, da čuju i da razmene iskustva sa drugim mladim ljudima koji su iz regiona ili iz nekih drugih država ili gradova ili nešto. I ono što je najvažnije, da ne dozvole ovakvima kao što sam ja, mada ja volim mlade i roditelj sam i tako dalje, a da ipak mladi trasiraju svoj put, da mladi sprovode svoje akcije i da se pre svega i njihova, ono što kažu, reč sluša, kad je ovo što ste rekli nabrojali svojih par tačaka od obrazovanja preko socijalne politike, zdravstva, volonterizma, putovanje po svetu i sve ono što mladi vole. Mislim da je to pravi put i da će tako biti. Recite mi, da li će na nivou grada? Mi smo nekad imali u moje vreme, imali smo te omladinske organizacije, pa po mesnim zajednicama, pa po školama, pa tako. Da li će na neki način preko ove kancelarije koju pravite za mlade, da će biti raspisan konkurs, doći do neke koordinacije svih omladinskih, da nemamo 55 omladinskih organizacija, nego do neke koordinacije da su mladi na jednom mestu, a oblici delovanja mogu biti na sve strane? Pa jeste zamišljeno da u stvari Kancelarija za mlade bude jedna krovna organizacija. Krovna organizacija za sve organizacije koje se bave mladima. Jedna organizacija koja će slati i upućivati mlade ka određenim institucijama koje će rešavati njihove probleme. I Kancelarija za mlade će biti mesto gde će pomagati mladim ljudima da neke svoje projekte realizuju i naravno da umreže sve te nevladine organizacije da bi delovale onako kako treba delovati. To je jedan deo. Drugi deo jeste što je lokalna samouprava donela da prvi put, odnosno prvi put to jeste bilo u rebalansu budžeta izdvojeno 1 milion dinara u prošle godini, a sada je izdvojeno na godišnjem nivou 3 miliona za projekte omladinskih nevladinih organizacija, odnosno nevladinih organizacija koje se bave omladinskim radom. To je jedan drugi deo delovanja koji će moći konkurisati sve one nevladine organizacije koje se bave mladim ljudima, a opet će biti konkursi raspisavani na osnovu lokalnog akcijonog plana i prioritetima i problemima koji jesu zastupljeni u njemu. Kako stoje mladi i zapošljavanje? Pa, mladi zapošljavanje, mladi ljudi... Stari mi se žale. Ovi preko 55 godina kaže neće niko da ih zaposli. Kakva je situacija kod mladih? Najveći problem kod mladih u tim razgovorima koje jesmo imali, da jeste problem kada žele negde da se zaposle, da im traže neko određeno iskustvo. Ti kao mladi čovek nemaš to neko određeno iskustvo. S druge strane, kada prođe neki određeni vremenski period, oni već imaju neke određeni godina. Više nisu mladi. Više nisu mladi. Znači, ovo jeste jedna stvar da će kroz i ovu kancelariju za mlade biti sprovedene i različite obuke kako mladi ljudi sami sebi da nađu posao, kako da se da kroz neke organizacije i volonterizam uspeju da steknu određene iskustva da bi mogli da sa tim iskustvima se predstave određenim ljudima kojim poslovima žele da se bave. Znači, to više nije takav problem. Problemu je cela država, ali mladi imaju inicijativu, imaju prostor, imaju mogućnosti, imaju organizaciju, pre svega sada ovo mi se sviđa, najzad tu krovnu organizaciju preko koje će moći da deluju kroz razne oblike delovanja. Šta je još problem mladih? Ima li još nekih problema? Problem je zapošljavanje. Vi ste nabrojali tu dosta interesantne priče, pa socijalnu priču, pa ne mogu da setim, pa sport i sve i tako dalje. Gde je ono što još vidite da mladima fali? Evo ovih dana gledam neke inicijative, mladi kažu nemaju gde u ovom gradu se zabavljaju, nemaju gde se provode, oni bi malo da izađu. Sada vi im u lokalnim samoupravama završite slavine pa im skraćujete radno vreme i ono malo lokala što ostalo i tako dalje. Da li je to stvarno problem ili treba možda će ova vaša krovna organizacija mladi osmisliti neke programe gde će mladi naći sebe?
Pa jedna od stvari jeste odnosno Kancelarija za mlade, jedan sledeći korak kada se sve ove stvari uspostavljaju, jeste otvaranje nekih omladinskih klubova. Jeste pokušaj da pokušamo kroz Kancelariju za mlade i mesne zajednice, da pokušamo u tim mesnim zajednicama da mlade ljude uključimo u neke razne aktivnosti. Kada su u pitanju izlasci, jeste doneta jedna odluka. Ja ne bih nešto posebno razgovarao o njome. Ja jesam neko ko na gradskom veću nije glasao za tu odluku. Tako da, ali to je nešto što je donešeno. Mislim da jedna stvar... Znate zašto niste glasali za tu odluku? Zašto? Pa zato što predstavljate mlade u tom gradskom veću, a mladi vole da izađu, pa ponekad i da zastanu koji sad. Pa dobro, nije samo to. Mislim da jedna od stvari jeste, sad malo je nezgodno govoriti o tome, jedna od stvari jeste, prvo bitno je da postoje pravila igre. Mislim da je ta inicijativa oko postavljanja pravilne igre, do kad se radi, da je bitna stvar da znamo koje su lokali, koje su diskoteke. To jeste, mislim, bitna stvar u svemu tome i to jeste dobar deo i jeste. Moje lično mišljenje je da možda u nekim stvarima oko dužine radnog vremena, kada je u pitanju letnji period, kada je u pitanju te izmene neke stvari i kada su u pitanju mladi ljudi, možda bi trebalo sesti razgovarati. Ali to jeste stvari koje će se videti kroz neko vreme. Neke stvari su donesene, to nije mrtvo slovo na papiru. Skupština jeste donela odluku, to će se sprovoditi dok neka inicijativa ne bude bila neka druga i neko bude došao do zaključka da možda to nije tako, verovatno će drugačije se. Uglavnom, sada jeste tako. Gospodine Vjekoslave, čeka vas veliki zadatak. Mi smo ovih dana objavljivali kroz informativni program istraživanje raznih nevladinih strukovnih organizacija. Pa to su od bolesti zavisnosti do nekih drugih stvari. Rađena je anketa sa mladima. Koliko im fali onog paralelnog programa, povećanje procenta mladih alkoholičara, narkomana, pušača i tako dalje. Nadam se da će ovi programi usmeriti njih na drugu stranu, a ne na ovu lošiju. Šta kažete sa zakon koji ja predlažem? Niste čuli? Nisam čuli. To je ovaj zapadni zakon. Klincima zabraniti da piju alkohol do 21. godine. Ovo ovako mimo emisije da ubacim da prošlo. Pa jedno, mislim da je to dobra stvar. Kada je u pitanju alkohol, mislim da bolje da smo, da treba razmisliti o nekim stvarima, ograničiti mlade ljude kada je u pitanju konzumiranja alkohola. To jeste jedan veliki problem. Jeste problem koji ja se nadam, u stvari ovo sve i pravi se da kroz Kancelariju za mlade budu određene aktivnosti gde će se kroz razna predavanja u školama, u srednjim školama, studentima obaviti razgovori šta je to, zašto je to problem, zašto ne ići tim putem, koji problemi se stvaraju, koji problemi se dešavaju kada se neke stvari dešavaju. Jeste problem mladim ljudima možda, situacija jeste teška. Mladi ljudi u određenim trenucima, svima ekonomska situacija jeste kakva jeste. Verovatno neke dali neke svoje hirove, neke svoje probleme pokušavaju da pobegnu od nekih stvari, ali je bitna stvar da objasniti tim mladim ljudima da to nije put koji će rešiti njihove probleme, nego će im napraviti još veći problem. Ali nije pošteno, gospodine Vjekoslave, vi predstavljate ovde mlade, ja ovde malo starije. Da se svaka kriza u društvu lomi, pre svega na mladima i na starima, oni u sredini uvek dobro proću. Pa dobro, niko tu ne prođe dobro, ali jedna stvar jeste bitna stvar u svemu ovome da lokalna samouprava pokazuje da hoće da brine o mladima i da olakša taj život. Sad iskreno da vas pitam, vi ste rođeni u ovom gradu, građani ste ovog grada, sad ste i u politici, jer šta mislite, da li je moguće u ovoj situaciji kakva jeste, selektivna primjena zakona i tako dalje, primeniti jedan ovakav zakon? Pa znate šta, ja sam nekog mišljenja da svaki zakon je moguće primeniti. To sam mišljenja samo ukoliko se stekne jedan konsenzus kad je u pitanju da je to nešto što je dobro i svi politički činovnici shvate da je to neka stvar koja je dobra, on jeste na početku problematičan, ali kad se te neke stvari idu svojim tokom i ako ta namera jeste ispravna i ako taj cilj jeste ispravna, na kraju taj zakon se sprovodi. Pa i u drugim zemljama gde imamo sprovođenje zakona, gde je zabranjeno pušenje, pa je gde su svi ljudi pušili nekada u lokalima, sada ne puše. Znači svaki zakon
koji jeste pravi i ispravan ukoliko ta lokalna samouprava ili država jeste jaka, taj zakon mora da se sprovede. Da, kod nas u državi samo jedan jedini problem ima što se tiče zakona, to je selektivna primjena zakona. Meni je inspektor rođak pa me neće dirati, vama nije, možda vas hoće, možda ni vas neće zato što ste u politici. Šta mislite? Pa nisam ja siguran, ja mislim da dolazi jedna druga vremena. Ja sam u politici pa mi dolazi inspekcija u lokalu. To mi je drago, pod uslovom da dolazi bolje. Ne, na vremena ću. Ako dolazi bolje vremena, to mi je drago. Ono što mi je još važno oko mladih da vas pitam, a to je koordinacija sa vašim kolegama, koja mislim da je sasvim normalna, sa kolegom koji je član gradskog veća za sport, sa kolegom koji je član gradskog veća za kulturu, jer tu se pre svega pretežno mladi. Govorimo o tim silnim kulturnim društvima koji smo imali danas, polo toga ne živi, nema uslove da zagreje prostoru koje treba dođu mladi da igraju kolo, čardaš i tako dalje. Govorimo o širenju uslova, sportskih terena i tako dalje, gde mladi opet imaju svoje mesto da nađe. Da li je tu koordinacija dobra i da li tu kroz taj lokalni plan i dođe do usmeravanja zajedničkih snaga u neke dobrobit akcije u korist mladih? Ja sam odmah na početku priče rekao da jeste jedna stvar kada sam ušao u ovu priču, kada je u pitanju omladina, jeste da u principu neke stvari nije postojala jasna strategija. Jeste, kad smo ušli u te razgovore sa svim tim ljudima koji su pokušavali neke stvari, su rekli, ja, ako se sve to desi, pa to za 4 godine, ako se desi da bude i kancelarija za mlade i lokalni akcijni plan i sve to sprovedene, ma, bit će super. Međutim, to se desilo u roku 6 meseci. Naravno da bez dobre saradnje sa ostalim članovima gradskog veća i sa gradonačelnikom koji shvata celu problematiku i koji, mislim, ja imam sreću da svi ti ljudi koji su članovi gradskog veća imaju osjećaj za kada su u pitanju mladi i razumeju tu problematiku i zato su do nekih brzo, za neki rok, kratak rok od 6 meseci, neke stvari će se biti postavljene na svoje mesto. Ta saradnja je neophodna. Nije saradnja samo kad su u pitanju mladi, jeste saradnja i kada je u pitanju turizam. Svi se mi međusobno preplićemo. Mislim da i sad malo preskačem, ali jedna od stvari jeste saradnja koju sad i treba da imamo sastanak i razgovore sa gospodinom Nikolićem kada je u pitanju oživljavanja muzičkog paviljona na Paliću. To je jedna inicijativa. Sa Nikolićem našim, članom gradskog veća, zaduženim za kulturu. Jer kad kaže neki ovako Nikolić, a ne ogradi se od svih misle na predsjednika države. Da li ovi koji su rekli, ako to uradimo za 4 godine, što ste uradili za 6 meseci, još sede u lokalnoj samoupravi? A nisu to rekli ljudi iz lokalne samouprave. Dobro, već se mi to... To su rekli ljudi, odnosno mladi ljudi sa kojima su upravljeni razgovori. A šta misle, zašto su to rekli? Pa ja mislim da su to rekli, imali smo problem jedan sa tim mladim ljudima. Jednostavno, izgubili su poverenje. Izgubili su poverenje, izgubili su veru. Prvi sastanak, jedan, ja tačno ne mogu zaboraviti jednog mladog momka koji je rekao, znate šta, ja sam došao ovde, sad sedim, slušam ja vas šta bi ovde pričate, sve smo mi to već čuli, ja sam samo došao zato što su određeni ljudi rekli da mogu da imam poverenje od vas, ali ja vam ne verujem. I on je bio iskren, ja sam rekao, ok, ti meni ne veruješ i ja to razumem, ali idemo nekim pravcem i drago mi je da će taj mladi čovek vidjeti da su neke stvari ipak... Da li ti možete, gospodine Vjekoslav, da kažete da ste za ovih 6 meseci uradili sasvim dovoljno koliko je trebalo ili od onoga koliko se moglo? Ja mislim da koliko... Jeste opravdali pre svega vaše mesto u gradskom veću? Ja, moje mišljenje jeste, kada je omladina u pitanju, da za ovih 6-7 meseci je urađeno maksimalno koliko je moglo da se uradi, s obzirom kada su se dešavale određene stvari, skupština, gradska veća, mislim da je maksimalno uređeno. Mislim da sam imao veliku pomoć u svih članova gradskog veća, kao i gradonačelnika, i mislim da je to jako dobro. Što znači da sutra, sad se je postavljeno neke osnovne temelje, znači da sutra bi trebalo da ide još bolje. Jer nemojte zaboraviti da vas čeka još 3,5 godine mandata u ovoj oblasti. Samo kažem jednu stvar, kako se zove, sve ovo ništa neće vrediti ako dalji koraci ne budu onakvi kakvi treba da budu. Ovo je samo neki temelji koji su postavljeni, nisu još završeni, bit će u roku od mjesec dana sve to završeno, postavljeni i sad sve te stvari trebaju da opravdaju ta sva neka očekivanja koja je trebaju. Da, niko ne može ništa sam. Onda možemo shvatiti da ste informirali tim i da imate tim u kojeg imate poverenje da s njima možete izgurati. Tim je još u formiranju, ali siguran sam da će taj tim koji još fale neki kockić, da će biti ljudi koji će moći sve to da napravi. Hvala vam na ovoj iskrenosti, gospodine Vjekoslave. Sad ćemo preći malo na teže teme.
koje ovaj grad zaslužuje da čuje i da vide gde i u kom pravcu idemo. Ali predlažem malo se osvežite, pošto nas čeka naporni deo emisije, a režiji predlažem da pusti koju reklamu. Odeljenje reanimacije i intenzivne terapije Opšte bolnice Subotica predstavlja odeljenje sa najsavremenijom opremom koje najtežim pacijentima omogućava najsavremenije uslove lečenja kao bilo gde u Evropi. Na odeljenju se smeštaju najteži vitalno ugroženi pacijenti. Godišnje se u bolnici u proseku obavi oko 13.000 operacija, a od tog broja 1.200 ljudi nakon operacije bude prebačeno na odeljenje reanimacije i intenzivne terapije. Ovde se leče i pacijenti nakon teških saobraćajnih udesa, životno ugroženi pacijenti sa infarktom srca, moždanim krvarenjem nakon teških trovanja. Da bi pacijentima u kritičnom stanju bila omogućena najbolja nega, odeljenju reanimacije i intenzivne terapije potreban je aparat za ultrasonografiju. Radi se o najnovijoj generaciji prenosivog pristupačnog ultrazvučnog aparata koji omogućuje da se u trenutku dobiju dijagnostičke informacije koje je nemoguće dobiti fizikalnim pregledom pacijenta. Sigurnost i mobilnost ovog aparata omogućuje da se pored kreveta pacijenta dobiju brze i detaljne informacije o kardiovaskularnom sistemu, radu i anatomiji određenih unutrašnjih organa, čime se omogućava trenutna reakcija lekara koja je obično životno spašavajuća. Cena ovog aparata je 5 miliona dinara. Jueko Radio Televizija i Opšta bolnica Subotica pozivaju donatore da učestvuju u akciji nabavke ultrazvučnog aparata za odeljenje reanimacije i intenzivne terapije uplatom na tekući račun Opšte bolnice Subotica za donacije 840-915-761-79 sa pozivom na broj 26500. Evo nas, dragi moji, ponovo u studiju, što kaže, došli smo do neke druge teme, ali u najavi ste čuli da je gospodin Ostrogonac zadužen za dve oblasti. To je za mene ovako malo veliko, pa sam razdvojio. Omladina, čuli smo šta se planira u radu sa Omladinom, krovna organizacija, i mislim da će i Omladina steći to poverenje i krenuti u nove akcije i videti da neko brine o njima. Došli smo do one druge teme koja mora da stvara i dohodak i od čega bi bilo lepo da i živi u velikom procentu ovaj grad, a to je turizam. Gospodin Ostrogonac, na početku sam vam čestitao, ovi na sajmu rekoše Subotica, Palić je, što kažu, najpoželjnija number one destinacija u Srbiji i tako dalje. E sad, to bi na neki način trebalo opravdati ili ne. Ali čuo sam, pošto ja radim u medijima, informišem se, čuo sam da ste na samom početku vi imali ste neki problem sa kolegama gradskog veća i malo šire i da ste zahtevali i tražili formiranje Saveta za turizam. Šta to znači? Šta je falilo? Šta je to loše što ga nismo imali, a šta je to dobro što ćemo ga sad imati? Pa, Savet za turizam jeste nešto, jeste formiran, znači, pred ovaj sajam. Savet za turizam za cilj ima bolju saradnju lokalne samouprave i privatnog sektora, znači i ljudi činilaca koji se bave turizmom. Znači, šta je bitna stvar? Meni kroz sve ove razgovore Savet za turizam jeste jedno neformalno savetodavno telo. Šta? Meni je bitno da ja imam pravu informaciju u svakom trenutku koji su problemi kada je u pitanju turizam. Znači, želim da imam u isto vreme informaciju i od direktora javnih sektora, znači direktora Park Palića, direktorice turističke organizacije grada Subotice, kao i vlasnika hotela, koji su to problemi, koje muči, koje tišti, i da imam jasnu sliku sa kojom ja inicijativom mogu da izađem pred gradsko veće i koja to inicijativa treba da ide prema gradskom veću, prema gradonačelniku i prema skupštini grada, šta je to što treba da se uradi da bi ovaj grad se popeo, odnosno na jednu veću lestvicu, odnosno da bi povećao broj noćenja u ovom gradu Subotici, Palići, zajedno sa okolinom Kelebije. Čini mi se iz ovoga što kažete, ako sam dobro razumeo, da malo u nekim dešavanjima što se tiče turizma nije bilo kvalitetne koordinacije. Ja ću sad da vam ispričam jednu kratku priču i nadam se da ćete vi iz toga izvući neku pouku ili sutra lupiti šakom o sto. Stajao sam u centru, tamo gdje je onaj sat,
na Korzovu. A onda tri dame su gledale i uživali su gledajući etnofest. Baš su neki iz Kolumbije, iz Brazila, odakle su igrali. Bile su oduševljene. I onda jedna se okreće ove dvema, ali onako, sad ne smijem da citiram kako je rekla, ali ja ću malo da ublažim. Rekla je, sram ih bilo, pitala si mi, primetio sam su žene sa strane, došle na koji dan, o produženi vikend. Pitala si mi, lepo u hotelu, šta ima da se vidi, da se obiđe, niko mi spomenuo nije i slučajno sam naišla na jednu divnu manifestaciju. Ponekad mi se čini da manifestacije kojih u ovom gradu imamo sve više, vi ćete me posle podsjetiti koje su te manifestacije, nekako nisu iskoordinisane i nisu u pravoj funkciji, što mi kažemo, granta, da bi donijeli i Dinar, i Suboci, i Paliću, pre svega i puni kas lokalne samouprave. Mislim da ste u pravu što se neki tiče stvari. Jeste inicijativu, ja sam jednu pokrenuo kada su u pitanju manifestacije, jeste inicijativa ta da mi posjedujemo u gradu određene manifestacije koje jesu kvalitetne, koje jesu dobre i koje jesu za prikazati drugim ljudima jer će biti zanimljive da bi došli i pogledali to. I kad su već tu da izađu i pogledali, jesu manifestacije koje se dešavaju, koje jesu na trgu, koje se dešavaju ovdje u našem gradu. Mi imamo stvarno od Interetno festivala do Dužijance, do Finskog festivala, sad ne bi neke stvari... Međunarodni festival. Znači, to sve jesu manifestacije koje su bitne. Šta je bitna stvar? Bitna stvar jeste uključiti turističku organizaciju grada Subotice u organizaciji tih manifestacija. Zašto? Uključiti u tom smislu da ona može i mora da zna kako da predstavi tu manifestaciju prema drugim gradovima, prema drugim mestima. A što im jeste i zadatak u poslu? Što jeste zadatak. Bojim se da su te manifestacije koje jesu dobre, lepe i sve kakve jesu, kvalitetne, da su nekako do sada kreirane i pravljene za samo Subotičane. Mi moramo da ih otvorimo i prikažemo drugima. Zbog toga jeste jedna od mojih inicijativa i biće, i ja mislim da ću uspjeti da istrajem na tome, da se u organizaciju svih tih manifestacija uključi turistička organizacija, u tom smislu da bi sa svojim nekim sugestijama i da bi videći sve te stvari koje se dešavaju prikazali drugim ljudima. Postoji raspored manifestacija, turistička organizacija ga ima i predstavlja ga. Mislim, u aplikacija Vizi Subotica imate tamo prikazane i hotele i manifestacije koje se dešavaju sve to, ali ona nije dovoljno rasprostranjena prema drugim gradovima ili drugim državama da se u određenom periodu u gradu Subotici, na Paliću, na Kelebi ili već Tavankutu održavaju određene stvari koje su od tog do tog datuma, koje su zanimljive i koje će ljudi možda reći ajde idemo tamo na vikend, dešava se to i to pa će ostati u ovom gradu. Zbog toga to jeste od bitnih stvari. Druga bitna stvar koja jeste problem jeste da ponuda grada Subotice, Palića, Kelebije, sve nije bila objedinjena. Jedna od stvari jeste da mi nekako su pokušaj jesu bili Kelebije samo za sebe, Subotice samo za sebe, Palić samo za sebe, ne znam, ponuda mi i vinski turizam, salaški turizam. I čini mi se, izvinjam se, svaka turistička manifestacija koju smo nabrojali ponekad je zatvorena sama za sebe. I nemojte im dozvoliti, pogotovo ako se sutra jave na budžet grada Subotice, a sve su na budžetu grada Subotice, bar delom, nemojte im dozvoliti da sutra predstavnici Turističkog saveza ili ljudi iz tih timova ne budu i u, što kažu, u koordinaciji s jednim festivalom, s drugim, sa trećim, a imamo, hvala Bogu, mi se zovemo grad festivala. I stvarno bi, žao mi je što to ne znam od toga napraviti novac, mislim da ovaj grad to zaslužuje. Pa, turizam jeste jedna privredna grana koja se u svetu sve više pridaje pažnje i mislim da je vreme da taj turizam jeste da proširimo. Ne dobijaju samo ljudi koji se bave turizmom, hotelijeri sa gostima koji dolaze, koji puniš na njihove hotele. Dobije ceo grad. Ljudi troše i kad su u pitanju gostitelji, kad su malo prodajni objekti u pitanju, znači taj novac, vi znate kada odlazite negdje, da otrošite na jedan način novac, a kad se jete kuće, trošite na drugi novac. I ne idem da spavam samo u sobi hotelu. Naravno. Nego, evo, ovo ste malo pre dobro rekli. Vršeni su pokušaj objedinjavanja. Ponekad su Palić nazivali spavonom. Poslije ćete, najvjerovatnije, sigurno se radite taj posao, imati neku statistiku, koliko noćenja, koliko povećanja, koliko manjkova i tako dalje, ali čini mi se da smo slabo predstavili tu vanpansionsku potrošnju
koju praktično imamo, samo treba neko da sedne da to iskoordinira, pa onaj koji spava na Elit Paliću, zašto ne bi fijakerom na Kelebiju se provozao malo jaho konja, zašto ovaj sa Majore ne bi otišao tamo malo da ima Zlatko Čamac na Paliću, do Majkinog Salaša, ovamo sad neću da reklamiram, ali sve su to deo ovoga grada i trebalo bi usmeriti, malo to objediniti. Pa upravo jeste cilj ovog saveta da pokušamo da objedinimo. Prvo da pokušamo da sve te hotelijere spojimo i da napravimo jednu saradnju. Ta saradnja na neki način postoji, ali ona mora da bude. Saradnja postoji između turističke organizacije grada Subotice i hotelijera, postoji između Park Palića, ali ta saradnja mora biti mnogo bolja. Kada sam i vršio te razgovore na početku sa svim tim hotelijerima, imali smo jednu drugu situaciju kada je u pitanju omladine, kada je u pitanju turizam. Mi kada je u pitanju turizam imamo određene stvari koje možemo da nudimo. Imamo Palić koji ima tradiciju, imamo Kelebiju, imamo određene objekte koji jesu renomirani, koji su vrlo bitni. Imamo, ne znam, Hotel Gloriju Best Western koji jeste u lancu hotela najvećih kada je u pitanju hotelski koja vrši medicinski turizam. Imamo hotel Major koji ima svoju Ergelu koja jeste jedna od većih. Imamo hotel Galeriju i rekreativni turizam. Imamo hotel Galeriju koji ima svoje, znači imamo sve to, to treba samo objediniti i predstaviti. Predstaviti na tržištu kao jednu zajedničku ponudu i pokušati tu jednu saradnju da napravimo. Mi jesmo i zato imamo taj turistički klaster gospođa Lanji, ona jeste isto u tom savetu, ona je donela određene programe u vidu nekih određenih ekskurzija turističkoj organizaciji gde će turistička organizacija pokušati da napravi određene programe koje će biti predstavljene dati hotelijerima. Znači, u jedan dan, ne znam, obilazak secesije kulturnih objekata u gradu Subotici. Drugi dan može biti poseta salašima, vinarijama, vinski putevi. Treći dan poseta Ergeli. A poznati smo po vinskim podrumima i tako. Naravno, trenutno imamo 5 vinarija koje imamo. I koje već imaju svoj... Koje imaju svoj brend, koje jesu na glasu i koje jesu se predstavile i na ovom sajmu turizma. Znači, takvu jednu podelu objedinjenu. I jeste problem, to ne može sve da radi turistička organizacija, jer u svom statutu ne može da se bavi profitabilnim delom. Znači, naći agenciju koja će ceo taj program da sprovede. Ali može da ih objedini. Ona hoće objedini, napravit će programe, oštampaće te, znači, jeste vizija da se ti programi naprave, da svaki taj program bude u svakom hotelu, gde svaki hotel će moći da kaže, evo, danas možete je to ovde, to je to, ovo je to, ovo je to, gde će moći da se predstavi, imat ćemo agenciju. Moja neka vizija, kojem neki načelni razgovor jeste ovako postavljen, ali u narednom periodu, u roku od nedelju, dve dana, će biti sastanak. Ja vidim tu agenciju, imamo turističku agenciju, kad je u pitanju Subotica Trans, vidim da je to agencija koja može možda u prvom delu, iako to možda na početku ne bude bio jedan profitabilan deo, ali može, ipak je to preduzeće koje pripada gradu i možda neke stvari može da istrepe. Kažem, prave ozbiljne programe. Meni su oni sve draže nekako, ta turistička, te malo do Praga, te malo do Beča. I da vidimo da li ta agencija bi prihvatila da takav jedan program sprovodi tu po gradu. Mislim da je to jedna stvar koja bi mogla da produži boravak ljudi ovde u gradu. Mi znamo da je prosek za sada još uvek 2 dana oporavljenja u našem gradu Subotici. E sad ćemo doći do te statistike. Samo gospodine Vjekoslave, vi se ne znam da li se sećate, možda se i sećate, nije to tako bilo davno, da su iz Beograda, iz Novog Sada, iz Čačka, iz Užica autobusima dolazili u ovaj grad, a mi smo im ovde pripremali, to je turistička organizacija, pripremala disnotor u Čanteviru i ljudi su išli autobusima tamo da prave kobasice, čvarke, da dožive to. To je kao bio piknik izlet. Mislim, čak i te, sad je to nešto malo od onoga što smo nabrajali, Ergele i sve, imamo toliko mogućnost da damo te ponude i mislim da je ovo ozbiljna zadatak i vas kao članom gradskog veća sve to objediniti kroz te savete, obaviti razgovor, jer u svet kad odete, išli ste po svetu, odete u hotel, bilo koji malo jači, onda vidite tamo posebnu ponudu za te takozvane fakultativne programe, izlete, tako da je to ono što mi treba da damo. Šta kaže statistika u prošloj godini što se tiče posete Subotice i Palića? Pa statistika kad je u pitanju prošla godina
jeste, s obzirom da jeste kriza i jeste problem sa novcem, ipak je zabeleženo jedno povećanje dolaska gostiju u odnosu na 2011. godinu. U 2012. godini bilo je negde oko 105.000 noćenja koja su zvanična, koje znamo. Palić i Subotica. Ja ću sada reći, recimo, negde oko 68.000 noćenja je bilo kada je u pitanju Subotica, a negde oko 36.000 noćenja je kada je u pitanju bio Palić. Neki, na 2011. je bilo oko 99.000 noćenja, znači nekih 5% povećanje. Znači nekih oko 6.000 noćenja smo mi imali više u 2012. godini nego u 2011. I kažete mi, šta dominira u toj ponudi, u stvari u tim rezultatima? Da li se to prenoćio, potišao dalje ili su to što kažu 2-3 dana, produženi vikend? Kako možemo razvrstati to? Pa ti dani u stvari dominiraju na boravak zadržavanje od 2 dana. Zato i jeste potrebna ta nama ponuda, pokušamo te goste zadržati. Da. Jedna od stvari jeste da tu imamo statistiku i oko broja noćenja gostiju stranih i domaćih. Jeste zanimljivo da recimo Subotica je posetilo ove godine oko 29.000, skoro 30.000 stranih gostiju, dok je Palić gotovo 10.000 stranih noćenja kada su u pitanju strani gosti. Tako a kada su u pitanju domaći gosti, imamo mnogo više poseta. Kada je u pitanju Palić, imamo negde oko 26.000 noćenja, a oko 38.000 imamo kada je u pitanju Subotica. To su podaci praktično na bazi plaćenih turističkih. A šta je sa onim drugim gostima? Da li ih uopšte ima? Jedan od problema jeste, mi se tu srećemo sa problemima, da ima određenih hotela, privatnih smeštaja koje ne plaćaju turističku taksu. Mislim da je to jedna stvar koja ne može dalje da se dešava. Dalje ne mogu te stvari da se dešavaju. Pogotovo ako znamo da turistička taksa se plaća od onoga što su zapravo prihod ostvarili, znači od noćenja, kada je neko plaćao noćenje, od toga mislim da je oko 100 dinara, 100 i nešto dinara, se odvaja za turističku taksu. S obzirom da ta turistička taksa u stvari ide turističkoj organizaciji koja u stvari promoviše grad, znači ta turistička taksa se vraća i turizmu, i gradu, i svima njima. Znači, to jeste stvar. Možda ti bitna stvar jeste ovi sastanci da ljudi shvate gde to ide. Mi jesmo ovaj prvi sastanak što smo imali, vrlo je bio otvoren kada su neki u pitanju. Jedna od problema jeste bila, još uvek je, kada je u pitanju gradsko-građevinsko zemljište. Mislim da je lokalna samouprava vrlo brzo reagovala i prošle godine, novembar, decembar, sad ja ne znam tačno koja je skupština bila, ali jeste smanjena boravišna, odnosno gradsko-građevinsko zemljište za 60%. To jeste jedan... Za objekte u uslugama turizma, je tako? Objekte u uslugama turizma. Jeste jedan znak. Naravno, ljudima koji se bave time je to malo, ali jeste jedan znak da lokalna samouprava ide nekim putem kojim hoće da ide. Znači, s druge strane, imamo stvari kada su u pitanju te takse da kroz ove razgovore ljudi shvataju i vide da u stvari taj novac ide za promociju turističke destinacije grada Subotice, da bi on što bolje bio promovisan, i jeste da imamo zajednički, da oni shvate i vide kroz razgovore. Vrlo je bitno da mi imamo razgovore i susrete sa njima. Jer mi možemo da pričamo ovako i onako, ali kad mi pričamo lice u lice, onda vidimo da ipak je ta reč drugačija i ljudi, ja mislim, bar i vremenom vidim, čini mi se da su svesni da imamo čistu i zdravu nameru, da imamo isti cilj i imamo iste namere kada je u pitanju turizam. I imamo zajednički interes da ovo postane turističko mesto onako kako treba. Ma jeste, samo ga treba, jeste, i mogu vam kažem, prozivat ćemo vas zbog toga, imate veliki zadatak i veliku obavezu i nadam se, sami ste priznali da imate odličnu saradnju sa gradonačelnikom i sa ostalim članima gradskog veća. Da vam svaku usput pitam, kad ste se zadnji put družili sa gospodinom Gabrićem? On je direktor javnog preduzeća koji se zove Park Palić. Mi smo se videli, nažalost, pre 2 nedelje, otprilike. Imali smo neki dogovor oko nastupa kada je u pitanju, zajednički sastanak smo imali direktorica turističke organizacije i gospodin Gabrić.
oko nastupa na sajmu u Beogradu. Na sreću, on ima, treba žena da mu se porodi. Sve to nije prisustvovao ovom sastanku. Porodila se, jel? Porodila se prošle godine, pa sad. Dobro, sad. Kako se zove, i imao nekih stvari koje nije mogao sada dođe kada je bio taj prvi sastanak, ali ja mislim da imamo odličnu saradnju kada je u pitanju i gospodin Gabrić kao direktor Parka Palića i kao i gospođica koja je direktorica Ivana Jovčić, direktorica turističke organizacije grada Subotice. Mislim da su to ljudi koji su jedno vreme boravili ovde. Mislim da su to ljudi koji mogu da neke stvari dovedu na ono mesto koje treba da dovedu. Bitno je strpljenje i bitan je jedan kontinuitet. Ništa ne može da se desi ukoliko kontinuiteta nema i trebamo ljude pustiti da rade. Ja imam puno poverenja kada su oni u pitanju. Jedan od stvari biće mnogo olakšan posao kada je u pitanju Palić, jer je se završava i završena je, ovih dana će biti otvaranje velike terase, to jeste jedan centar. Pa nismo već otvorili prošle godine? Pa nismo otvorili prošle godine kada je u pitanju sala za kongres. Aha, dobro, to su otvaranje deo po deo, izmijem se. Da, otvaranje sajam kongresnog, kongres turizam je vrlo bitan. To je jedna sala koja će primati sada 360 ljudi. Mi smo imali jedan broj određenih poziva, turistička organizacija i Park Palić jesu imali, ali nisu. Ko će preuzeti to? Ko je to izlicitirao da će dobiti taj objekat? Mislim, Elit Palić, je li tako? Pa ja znam da je to pod ingerencijom Parka Palića. Mislim da je jedan razgovor koji treba da imamo sada susret sa gospodinom Gabrićem, da pokušamo da sednemo, da vidimo ti objekti koji jesu u nadležnosti Parka Palića i Velika terasa i ženski štand, da pokušamo da vidimo da osim licitiranja, da ipak tu bude, da pogledamo ko uzima te objekte. Vrlo je bitno da te objekat uzme neko ko će raditi tamo. Jedan od problema jeste što sadržaja na Paliću nema. Znači, bitna je stvar, osim toga ko će licitirati, bitna je stvar da vidimo, da postavimo neke određene uslove. Sivi toga što uzima, da, to ste u pravu. Sivi toga što uzima, da vidimo čime se on bavio, šta se bavi, šta su njegove namere i da mi damo neke uslove šta mi želimo tamo da bude. To je vrlo, vrlo bitna stvar. Vjekoslave, imate jednu veliku obavezu. Ljudi očekuju od vas. Nisam vam ja krivi što sedite na tom mjestu u kome sedite. Ljudi kad kažu Park Palić, kad vide ono što se na Paliću dešava, pa kažu pa lagali nas, pa varali nas, pa muvali nas, pa kriza je u svetu, ali ajde doći i kraj toj prokletoj krizi. Ljudi vide tamo novih 300, 400, 500, 500 radnih mesta, vide novu šansu iz cijele države. Mene ljudi iz Vranja pitaju, Niše, tako daj, vide šansu, jer najava je bila za Banju Palić, zdravstveni turizam i sve. A inače, danas kažu da jedan od najprofitabilniji su zdravstveni i sportski turizam. Pa, kad je u pitanju, sad kad pričamo, bitna stvar u svim ovim stvarima, kada smo razumeli, da ljudi znaju da šta ko radi. Kompetencije. Znači, turistička organizacija jeste organizacija koja se bavi promocijom turističke destinacije. Subotice, Palića, Kelebije i sve te... Da, kompletnog područja. Park Palić jeste deo firma koja se bavi, koja je u vlasništvu i jednom delu države, jednom delu opštine. Ona ima po svojom ingerencijom objekte određene kojima se bavi i jeste neko ko se bavi promocijom turističke destinacije, ali i za investicije. Jednog mesta Palića koji je pogodan za investicije. Ja sutra dobije bingo 20-30 miliona evra. Kome da se javim, pravio bi Banju na Paliću? Koja je adresa? Gospodinu Gabriću. A ne lokalna samuprava, nego isključio... Pa vidite, to je sve u saradnji sa lokalnom samupravom. I lokalna samuprava i gospodin Gabrić su ti koji se bave tim stvarima. Možete meni da se javite, možete gospodinu Gabriću, možete gradonačelniku. Hvala vam što ste nam dali prave adrese. Gospodine Vjekoslave, evo vreme potrče, 50 punih minuta radimo. Kažu, vi ste bivši fudbaler, sportista, uskoro počinje utakmice koje najverovatnije želite gledati i mnogi naši su građani. Ali za sam kraj ove emisije je običaj. Da kažete, možda sam trebao nešto vas pitam, pa se nisam setio. A vi smatrate da bi trebali možda poslati neku poruku ili reći građanima, dati odgovor na neko pitanje koje nisam postavio.
Ništa, ja bi bitna stvar da jeste, da kada je u pitanju taj Savez za turizam, ja bi se prvo zahvalio ljudima koji jesu, učestvuju u svemu tome. To su ljudi koji, to je jedna volonterska stvar. Znači, to su sve ljudi, privatni vlasnici, i zahvalio bi se prema ljudima koji su došli kao vlasnici određenih hotela i potrošili svoje vreme, a drago mi je da su shvatili da to vreme jeste u zajedničkom interesu. S druge strane, poručio bih svih mladim ljudima da se neke stvari dešavaju i idu tokom onakvim kakvim treba i da jednostavno se uključe i preuzmu inicijativu na sebe, jer su oni sami odgovorni za sebe i da najviše će sebi doneti sami. A sad imaju svoju krovnu organizaciju, pa će moći koordinirati svoje neke aktivnosti ili tražiti pomoć za ono što ne znaju. Pa ostalo mi, gospodine Vjekoslav, samo toliko da kažem hvala vam što ste bili gosti u Eko televizije. Nadam se uskoro ću imati priliku da pričamo o nekoj sličnoj temi. Hvala vam na pozivu. Dragi sugrađani, evo bio je to još jedan član Gradskog veća, gospodin Vjekoslav Ostrogonac, zadužen za omladinu i turizam. Vama želim svako dobro, laku noć i vidimo se već sljedećeg utorka.